prespremna. Kako se osjećaš, evo, prošlo je... Hladno mi je jako. Pauza je bila velika. Hladno mi je jako, bit ću kratka. Sve što, možda su mi čak malo i nedostajalo, moram da priznam. Tako da, eto, radujem se nekom novom druženju i to bi bilo to. I zanima nas, napravila si kaos sa onim tvojim live-om, mama, rođendan. Aha, kako su sumirala si utiske, kako je sada, evo, posle nekoliko dana? Pa, da, to je izašlo pre tri dana. Pa nekako meni je bilo najvažniji, meni je bio najvažniji taj trenutak da smo za početak uspeli nekako da je dovedemo u taj studio, da to izvedemo za nju. E sad, nije mi nešto bilo ultimativno ni važno kako će to komentarisati, kome će se svideti. Naravno da mi je drago, pošto vidim da ljudi onako masovno plaču, šalju poruke, seku vene, kolege sve to kače, plaču i oni i tako. Tako da, drago mi je što im se to svidelo. Meni to jeste, stvarno jeste bio izazov. Ogroman izazov, jer mi možemo da komentarišemo da li je ta muzika lepa ili ružna, ali da je preteška, druže moj, za izvođenje, to je jedan pakao. I sada, posle toga, bukvalno, mislim da sam sve otpevala. Ja ne znam jel postoji još nešto, ja komotno mogu da idem u penziju, ako ko hoće još da peva, neka peva. Tako da, stvarno, svaka čast za sve ljude koji su pravili tu muziku tada, koja, jel te, više ne postoji. Marija, prošli put su ljudi reagovali na tvoju rečenicu da je sve nekako danas ima mnogo i kiča u muzici i tako dalje. Odreagovali su pozitivno. Bilo bi lepo da je samo kič. Da, odreagovali su pozitivno baš. I da li baš upravo kroz ovo takmičenje možemo da nekako to krenemo da ispravljamo, da to svedemo na minimum? To ide jako teško, to ide jako teško. To su sve jako teška pitanja i teme o kojima možemo da pričamo satima. Postoje sistemske greške u ovoj državi koje bi morale za početak da se iskorene, pa onda bi neki ljudi morali da dobiju trajne doživotne zabrane da se bave ovim poslom, pa onda biste vi morali da dobijete trajne doživotne zabrane da o njima pričate, da ih emitujete i da nam to deca uče, upijaju i tako dalje. Tako da je to mnogo ozbiljnija tema nego što je da li nekome treba nešto dozvoliti ili ne. To je ozbiljan problem i čini mi se da balkanska muzika nije bila nikada u većem sranju. A ko može da reši taj problem u državi? Pa generalno ja mislim da su u ovoj državi problemi jako sporo rešavaju i gotovo da se ne rešavaju uopšte, tako da nam ne preostaje ništa, nego da na osnovu nekih individualnih primera pokušavamo da stvari učinimo boljim i lepšim. Evo ja kroz sebe, kroz svoju muziku, kroz svoje projekte uporno pokušavam da ostavim i nekakav trag i da se vidi da su to neki projekti na kojima radi veliki broj ljudi koji uglavnom imaju IQ preko 120, da je to nešto na čemu neko, da neko nešto može da nauči iz toga, da neko može malo da napuni svoju dušu, da se nešto tu desi, nemam pojma, mislim, muzika je od uvijek trebala da služi tome. Da li je sistem vrednosti upravo taj koji je malo povukao sve sa sobom? Mi nemamo sistem vrednosti. Sistem vrednosti je potpuno pogrešan i ja kao majka, sada kao i majka, to me uopšte ne raduje, pošto ono što nam deca uče, slušaju i gledaju čemu teže danas, to je doslovno jedan veliki horror film. Nekako su svi počeli da se utrkuju, da imaju što bolja kola, što više para, što više... Ja mislim da je to glavni uzrok koji je pokrenuo i muziku. Mislim da treba malo da preformulišeš pitanje, jer imanje novca u estradi nikada nije bilo upitno, znaš, svi ljudi rade, mislim, to je naš posao, jedna jako skupa igračka i to nije sporno, međutim, postavlja se samo jedno pitanje, kad je dosta? Kad je dosta i dokle to pevanje i dokle to, kad je, mislim, više tu kraj? Evo ja, na primer, moje kolege žele i vole da rade 200 puta godišnje. Žele da rade 90 dana preko leta. Meni je to potpuno jasno. Postoje oni kojima je to neophodno, jer su mladi, treba da se kupe stanovi, treba da se plaćaju pelene, treba da se ovo, treba da... To je meni potpuno jasno. Međutim, postoje oni za koje, naš, uopšte mi nije jasno zašto to sebi rade. Ja sam rekla svom menadžmentu, ja imam 39 godina, zdrava sam, prava sam, neću da pevam više od 30 puta godišnje. Pa zato što mi ne treba više od toga. Zato što
to mora neko nekada i da potroši. I ne mora taj novac da bude toliko proklet. I ne morate biti toliko alavi. Ali pucaju im glasovi i svima i infuzije su sve češće. Pa dobro, zato što toliko pevaju, nažalost. Jer su, neki su i primorani zbog svojih menadžmenta koji im tako šalju ih da pevaju dok ono, ne padnu u nesvest. Ovaj, a onda ta grla, nažalost, traju jako kratko, onda možda se izgura jedna, dve, tri sezone, da ne kažem godine. I onda gde je to grlo otišlo, čemu to grlo služilo, što ti ga je Bog dao, pa da bi ga neko ovako upropastio. Ali dobro, Bože moj. Evo da te pitamo još, da li si navela, da li si navela Vericu da možda snimi neku pesmu posle svega što nema je čula? Šanse, ljudi, nema šanse, ljudi, Vericu to do te mere ne interesuje, pogotovo sada. Mislim, ona kaže, ja to ne mogu još uvek da razumem, ali sigurno je da ću razumeti nekada. Nema lepšeg osjećaja nego kada te dete nekako nadmaši i, kao što je ona rekla, ona je meni bila ogroman vetar u leđa i činila čuda za mene, sada ja činim mnogo više za nju. Ne interesuje to, znaš, njoj je ovako sad mnogo lepo, ima dete koje je, ajmo reći, ostvareno, uspešno, postala je baba, sedi kući, uživa u životu i šta njoj više treba, koja muzika, koji bakrači, ko mora, neka peva, na kraju krajeva rekla sam joj majko, ko mora, neka ide, neka peva, ideš, otvoriš sef, uzmeš šta ti treba i uživaš kao gospođa. Hvala, doviđenja, hladno.